Veliki pozdrav svima i dobrodošli u ovaj video. Svega nekoliko dana nas deli od početka Beovizije, to jest od našeg takmičenja na kom ćemo izabrati pesmu koja će nas predstavljati ove godine na Euroviziji i mislim da je pravo vreme da podelim sa vama svoje mišljenje, svoje viđenje o pesmama koje su u izboru. Znači, kad je naša nacionalna TV stanica prošle godine, krajem leta prošle godine, objavila poziv za učešće, poziv za nove pesme, pa jedno mesec i po dana posle toga su produžili rok za dostavu radova, već se moglo naslutiti da tu nešto neće baš štimati kako treba. Pre jedno nedelju, 2 dana, RTS je objavio pesme koje su prošle na konkursu. Koliko sam čuo, svega 200 pesama je prispelo na konkurs, što nekako govori o maloj nezainteresovanosti za učešće na Beoviziji. Dobro je što Beovizija kao format postoji, ali nije dobro što ljudi nisu zainteresovani za učešće. Dakle, 24 kompozicije je stručni žiri izabrao. Voleo bih da dođem do informacije koji su to članovi stručnog žirija bili, zato što 24 kompozicije, po mom skromnom mišljenju, ne ispunjavaju neke kriterijume za pesmu koja bi nas predstavljala na Euroviziji. Naravno, to je moje mišljenje, ne morate se složiti sa tim, ali 24 kompozicije i ne možemo reći ni za jednu da je neka wow. U najbolju ruku, mislim da ćemo ove godine u najbolju ruku završiti do 15. mesta, ali hajde da vidimo šta imamo u ponudi, šta može se spasi, ako može se spasi. Dakle, neću komentarisati sve 24 kompozicije, zato što bi to možda bi dugo trajalo, mada ne bi dugo trajalo, svelo bi se na kritiku. Dobro, reći ću 3 pesme koje su po mom mišljenju za nijansu bolje i reći ću 3 pesme koje su jako loš izbor. Krenut ćemo od 3 pesme koje su jako loš izbor. U stvari, reći ću otvoreno. Najgora pesma na ovogodišnjoj Beoviziji je pesma Bela, koju izvodi Ivan Kurtić. Da. Zašto je pesma Bela najgora? Kad sam pročitao pesmu, pomislio sam da je to Bela, u stvari neka Bela, neka lepotica, lepo nešto. Međutim, ne. Bela je bela boja i odnosi se znači, pesma govori o beloj postelji nakon prve bračne noći. Dakle, moje mišljenje je da je ova pesma oličenje malograđanštine i vulgarnosti. Pominje se crveni Ferrari, crvene cipele, znači ne ulazimo u to ko šta voli, kako voli, da, ali Bela i tekst, ako odslušate pesmu, su neprihvatljivi na više nivoa i zato mislim da je ova pesma najgora pesma koja je prijavljena za učešće ove godine. Dakle, 24. mesto. Naredne 2 kompozicije mogle bi se okarakterisati kao među najgorima, ali neću govoriti da su najgore, zato što su samo izuzetno loše. Znači, pesma za koju mislim da je izuzetno loša se zove Kruna, izvodi je Nevena Božović. Zašto je ova pesma loša? Ova pesma je loša zato što je bezidejna, besciljna i predstavlja utrošavanje 3 minuta. Pesma ima jako dosadnu melodiju. Ništa se ne dešava u pesmi.
pesma je pravljena čisto da bi se napravilo, čisto da bi se Nevena pojavila, uz dužno poštovanje Nevene Božović, ali mislim da je ovo totalni promašaj i mislim da je ovo jedna od među najgorim pesmama na ovogodišnjoj Beoviziji. Još jedna pesma koja koliko je loša, toliko predstavlja razočarenje, bar za mene lično. To je pesma koju izvodi Ekstra Nena. Pesma se zove Još ti čujem glas. A zašto je ova pesma toliko razočarenje? Dakle, Ekstra Nena je, ukoliko se malo prisjetimo, predstavljala Jugoslaviju 1992. godine na pesmi Eurovizije sa pesmom Ljubim te pesmama. Ljubim te pesmama je prevedena na 4 svetska jezika i zvuči jako dobro na sva 4 jezika. Ekstra Nena je pobrala ogromne simpatije, naravno zbog događaja koji su bili 1992. u našoj zemlji, to je prošlo kako je prošlo, međutim Ekstra Nena je zabeležila 12. mesto, kompozicija je bila fantastična. Ja mislim da je kompozicija i dan danas, da ta kompozicija u stvari ušla u Evergreen i predstavlja jednu od pesama koja je dobro poznata u našoj pop muzici. Nakon svega toga i nakon, 27 godina, gospođa Snežana Berić je dopustila sebi da se prijavi na takmičenje s pesmom koja ne zadovoljava osnovne muzičke kriterijume koji su potrebni za jednu pesmu koja će predstavljati jednu zemlju na izboru za pesmu Eurovizije. Dakle, ove 3 pesme su jako loše, znači među najgorima. Tu bih možda mogao dodati pesmu Dženana Lončarevića, koja je jako dosadna na slušanje. Ja se izvinjavam što se smejem, ali jako je dosadna. Tekst je strašan. Tekst bi mogao da prođe kao neka narodna pesma, setna, nije ni setna, ne znam kako bih to definisao, ali po mom mišljenju to nije pesma za Euroviziju. Dakle, neću komentarisati dobrih 15 pesama, zato što jako liče. Reći ću neke 3 koje po mom mišljenju se za nijansu izdvajaju po nečemu. Neću reći ni da su najbolje, zato što mislim da su bolje, ali da su ekstra dobre, ne mislim. Drugo i treće mesto, pa recimo da je to mrtva trka, ali ajde. Na treće mesto bih stavio pesmu koju izvodi Lorde, pesma se zove Radnički sin. Zašto je ova pesma jedna od 3 najbolje? Zato što ova pesma oslikava stanje u društvu i stanje među mladim generacijama. Takođe, ova pesma ima taj etno motiv, te trubače, i predstavlja neku standardnu pesmu iz, da kažemo, pop manira koji se sluša u ovoj zemlji. Međutim, pesma oko 2. minuta postaje izuzetno naporna i dosadna, zato što, kao što sam rekao, nema kreativnosti, nema te neke želje da se učini pesma dobrom. Znači, pesma je bez modulacije, bez promene ritma, bez promene harmonije, bez ičega. Pesma kako kreće, tako se i završava, ali mislim da je u odnosu na ostale pamtljivija. Na drugo mesto
bih pomenuo pesmu koju izvodi, ne mogu da tačno kažem, nisam siguran kako se zove dečko koji izvodi, ali to je Mr. Do, kako sam ja to pročitao, i pesma se zove Do 100. Pesmu je komponovao Sanja Ilić, koji je prošle godine bio naš predstavnik. Osjeća se, tačno se osjeti, iako nisam pročitao odmah ko je komponovao, pomislio sam na Balkaniku i to se ispostavilo kao tačno. Dakle, pesma je interesantna, kompozicija je interesantna, isto tako je interesantan i tekst, koji je na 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 na. U principu, dečko peva o zaljubljenosti, o ljubavi i kaže da mu je tako sve mindež, kad je zaljubljen, on bi samo pevao na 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 na. Da, pesma isto tako, oko 2. minuta postaje dajte nešto novo i to je problem. I po mom mišljenju, pesma koja je za klasu bolja od svih ostalih prijavljenih, je pesma koju je komponovala Saška Janković i koju izvodi Saška Janković ili Saška Janks, kako se predstavlja. Pesma se zove Da li čuješ moj glas? Pesma ima manjkavosti. Ima gomilu stvari bih ja preporučio. Sve ovo nije ono da ja sad, kako bih rekao to u žargonu, pljujem, jako ste loši ono, nego to je neka konstruktivna kritika. Ima dosta stvari koje bi se tu mogle uraditi, doraditi, preraditi, ali mislim da je ova pesma koju Saška izvodi najbolji izbor koji mi trenutno ove godine imamo. Dakle, problem sa Beovizijom ove godine je odsustvo poznatih autora koji bi možda i doneli, ne znam da li bi možda i doneli nešto novo, ali mislim da bi iskustveno nekako bolje, nekako dali neku veću vrednost. Odsustvo poznatih imena, znači, mislim da ovakvim takmičenjima trebaju poznata i velika imena. I treće što bih rekao da mislim da uopšteno se da videti neka kriza, velika kriza, ne neka, nego velika kriza u autorskom radu. U autorskom radu što se tiče muzike. Mislim da imamo dobrih autora, mislim da imamo i dobre izvođače i sve, ali međutim, to se na ovogodišnjoj Beoviziji neće videti, neće se čuti. Mislim da je RTS malo više pažnje posvetio formi, a ne suštini, tako da kao da je interesantnije to što će biti 6 voditelja i ko su voditelji i kako će sve to izgledati, nego šta ćemo mi čuti, šta će otići u taj Izrael. Znači, ja shvatam da je to takmičenje i da je bitno učestvovati. Međutim, nije cilj učestvovati, nego je cilj pobediti. I treba, učešće nije cilj, pobeda je cilj. Bitno je učestvovati, ali treba ići ka tom cilju. Šta? Odemo tamo i tako kao, eto mi došli, šta? Napišite mi u vašim komentarima šta vi mislite o svemu ovome, neko vaše mišljenje, viđenje ako ste preslušali sve ove pesme. Volao bih da čujem i bilo bi lepo da malo više razgovaramo na tu temu, zato što ovo je već nije prva, nije druga, nije treća, mislim da je kriza jedno već 10 godina. Toliko od mene za sada, čekamo tu sredu, četvrtak, da vidimo ko će ući u finale i nedelju kada ćemo saznati ko je predstavnik
Srbije na pesmi Eurovizije 2019. Do tada veliki pozdrav, svako dobro, vidimo se.